Hvala, gospodine predsedniče. Da, u pravu ste, vaše mlade godine su vaša prednost. I daleko bilo da ja spočitavam to i stavljam ih u neki negativni kontekst, ali dozvolit ćete, moje godine i moje iskustvo su takođe prednost u smislu iskustva i prepoznavanja određenih procesa. Kada govorim mladim kolegama, ja znam da, i to je dobro i blago vama, niste bili svedoci užasnih stvari koje su se dešavale na našoj zemlji. I neretko želim samo da podsjetim na te iste procese, na te iste ista uputstva, iste knjige po kojima se, nažalost, nesreća, nevolja i nezadovoljstvo određenih građana zloupotrebljava od strane određenih političkih faktora. I ne samo u ovoj zemlji, nego i van ove zemlje. Priznaćete, mladi kolega, takođe da je više nego indikativno da sve ovo što se poslednjih dana dešava pozdravljaju određene zemlje regiona koji bi Srbiju tako lako i tako željno volele da vide na kolenima. Dakle, ja na to reagujem, pokušavajući da vas upozorim da je kontekst prepoznatljiv i da se tiče nečega što bi trebalo da bude državni razlog. I zbog toga vas, predsednik Republike, sve vas i sve građane Srbije, više puta poziva na dijalog, zato što mislim da je to obaveza za sve one koji žele da se tenzije u društvu i političke tenzije smire. Dakle, sve ono što sam vam rekla išlo je samo u kontekstu toga. Nemojte takođe očekivati, kada se bavite mitingom ili skupom Srpske napredne stranke, ne kažem vi, Aleksandrom Vučićem kao predsednikom svih građana od juče, da ćemo mi sedeti i ćutati. Tako da svaki put kada se to bude dešavalo, verujte da ćemo svi na činjenični i dostojanstven način da odgovorimo. Toliko. Hvala, gospodine predsjedniče. Nadam se da ste, kolega, svesni da ste vi sada povredili prava novinara, mešali se u slobodu govora, mešali se u uređivačku politiku privatnih televizija. Samo sam to htela da konstatujem. Takođe ste rekli, drago mi je da ste osudili izjavu profesora Jove Bakića, ne znam šta mu se desilo, ja ga takvog ne znam, znam ga sa Filozofskog fakulteta, ne priliči mu, i zaista to je za svaku pohvalu, ali ste posle rekli zašto mi to stalno ponavljamo. Pa zato što nam se to stalno govori i mi želimo da skrenemo pažnju šta se to dešava na društvenim mrežama i kako se zapravo generiše tenzija u društvu. Podsjetit ću vas da je skoro političkog analitičara gospodina Dejana Vuka Stanković, trojica mladića dok je bio u kafiću tu u centru grada, napala. I niko nije hteo da pritrči u pomoć, on je pozvao policiju. To je jedan od proizvoda upravo tog generisanja tenzije. Hoćete da vam pričam šta ja nemam, Bogu hvala, nalog na društvenim mrežama. Ali umeju da mi dobace šta o meni pričaju i komentarišu. Sad ću da vam kažem, to su direktni pozivi na ubistvo. Tako što me treba maljem udariti i tako dalje i tako dalje. Da ne pričam o ostalim kvalifikacijama. Meni to ne smeta, valjda je jasno da sam isuviše dugo u politici. Meni zaista svako može da kaže sve, ali kada govorite principijelno, molim vas da govorite i o tome. Zašto pominjemo građanski rat? Pa svako ko poziva da se politički neistomišljenici jure i vijaju po ulicama grada Beograda ili Srbije, poziva direktno na građanski rat i vređa ljude koji su glasali tu političku opciju. Konačno, kod Lazara Ristovskog, i koristit ću vreme poslaničke grupe, moram to da kažem. Dakle, čovek je bio u pravu podjednako kao i ja kada sam na konstitutivnoj sednici upozorila, citirajući određene delove iz velike drame, kolega to zna, jer sam se bojala doći ćemo i opet ćemo živeti veliku dramu. Dobrodošli u veliku dramu. Smejali ste mi se. Tadašnji predsedavajući je rekao da sam maltene glumica zbog dramskih momenata i menjanja tonaliteta. Niste hteli to da uzmete za ozbiljno. Šta sada radimo? Siniša, je li ovo to što želimo svima nama?
Tada sam to rekla, molila vas, nemojte ljudi, pružili smo ruku, dajte da se objedinimo oko nečega što jeste državni interes. Konačno, predsednik Republike, sada predsednik svih građana, sve vas i sve građane poziva na dijalog umesto tenzija, da se reše problemi. I konačno, kolega, pa zar nije najveća odgovornost kad članovi vlade dođu tu i kažu evo, podnosimo račun i vama i svim građanima Srbije. To ste tražili. Ovu sednicu ste vi tražili. I mi smo tu da ispunimo sve zahteve građana koji su na ulicama grada Beograda. Ali nemojte nam određivati kao sa švedskog stola šta i kako neprincipijelno. Počevši od sazivanja ove sednice. Hvala, gospođo Raguša.